I posljedno ljudi, moj den, i ja vam se ovdje pokoštiti danas, danas igramo Skyverse i sa nama je... Ok, odmah znači idemo na centar. Ok, možeš. Samo pokupi chestove i blokove i idemo. Dobro. Ja ću uzeti ovaj chest, nemoj uzimati ti taj. Tu ima još jedan chest za mene. Šta imaš od itema? Ja baš nemam mnogo armora, skoro nemam uopšte armora, imam samo ovih full leather. Ima gore chest, ja sam uzeo. Ok, uzeo. Ajde, Impact, kreni, samo pazi, ja ću te paziti, pazit ću te. Ok, pazit ću te, let's go. Skači, skočio sam, ok, tu smo. Pazi, još jedan lik dolazi, još jedan lik dolazi. Ajmo na njeg. Misliš, ok, ajmo. Čekaj, samo pazi, on može da nas gurne snowballovima ili jajima. Misliš da ne može? Ajde, Impe, dođi. Samo da uzemo malo chestova, stani, meni treba chest plate, meni treba... Impe, nemoj da umreš, beži. Jesi živ? Ok, živ si, nice, ubija sam. Što ja da umre, vidim. What the fuck? Pa portu se lik. What the fuck, jel te ubija? Ne, nemoj ti, umrećeš. Umrećeš, Impe, nemoj. Ok, lik je mrtav. Ima li tri srca? On ima još jedno srce, please, Impe, gde si? Ovo lik ima krsko skin. Ne, nije krsko skin, what the fuck. Ok, ovo lik je mrtav. Impe, ovo još jedan će umreti. Idemo, pazi Impe, moramo, ok. Gotov je, nice. Samo mu pazi na enderpearlove. Ok, Impe, skuplji, treba ti chestplate. Slušaj, treba ti chestplate, radi ovo brzo. Nemam ni ja. Treba mi chestplate da ne daš sam ti. Nemam ni ja, for fuck's sake, dao bi ti naravno. I, je li ovo lik? Gde? Jeste! Ne, umreću, Impe! Help! Jesi živ? Ne, umreću! Jesi živ? Mrtav sam! Ne! Popisne... Što? Pa, to me nisi čuo, Dex! Jesi... Ti kažeš najbolja mapa, evo ti najbolja mapa. Rekao sam najgora mapa, ti si rekao najbolja mapa. Dva lika tim! What? Možda ih ubijem, Impe! Jedan drta! Ne vidim ja. OMG, znaš šta sam im ja uradio? Pojeo sam ih za doručak. Ti si na vrhu, vidi. What the fuck, kako sam uspio ovo? Evo ga, pas. Ok, ljudi, imamo lika full diamond. Enchantovanje. Gotov je. Uništen je, znači pojeo sam i njega, what the fuck, šta je radim danas? Ja mislim da dolazi još jedan, lik. Još jedan. Evo, odlučio se da li da ide ili da ne ide, ipak ću da ide. Ne, nema chestplate-a, lik je... Ok, lik ne vidi mene, ovaj lik nije znao šta radi, vjerovatno nije znao šta radi od života. Evo ti još jednog lika. Gde? On ti je malo, ima health potion, evo ga. Okej, čao. Imaš bukvalno najbolji dio, znači. Zašto? Znam, još jedan lik. Još jedan. What the fuck? Znači, ja ne mogu da verujem. Još dva lika su ostala. Ovo je najbolje mesto na ovoj mapi. Znači, samo treba da dođete ovdje i imamo te fishing rod. Jel ti sad ovo najbolja mapa ikada? Ovo je sada bukvalno najbolja mapa ikada. Rekao sam na početku da je najgora, ali ne ljudi. Ovo je definitivno najbolja mapa na Skywarsu. Siđi dole, imaš još jednog lika samo. Da siđem? Da. Lik se štekuje u svom islandu, ako ne vidiš. Vidi tamo dole. Ne vidim. Gledaj ga tamo. Čekaj. Lik je još uvek kod svog islanda, znači samo pogledaj na east. Idi ka njemu, ajde. Misliš? A pa čuj misli, šta ću imam, šta mislim. Imam ender prvove. Može, ajde, prvlaj se. Ok, ovaj lik je mrtav ljudi. He's so... Oh my god, ovo je bio S game. Hvala ti ljudi, what the fuck team te. Ok. E, pazi ovo, ja ću uzeti healer kit za sad. Ovo mi je prvi put da koristim healer kit, ako se dobro ispostavi, naravno ću da nastavim da koristim ovaj kit, ali bukvalno imam previše potiona. Ja ga koristim. Imam baš dosta potiona. Imam dobri stvari, imam i potiona, da. Treba li sword kako? Ja nemam ništa od armora sad, bukvalno ništa od armora nemam. Sad sam jako dobar. Impe, armor, plus. Lik! Joj! Okej, davan armor, nice. Dobre. Moram da uzem healing, stani. Ok, šta ti treba? Evo ga lik. Ne, umreću. Lik je gore. Gde? Gore. Fuck sake. Pazi, samo ga čekaj, znači nemoj ništa raditi. Evo vidi ga, video sam ga u uglu. Stani. Evo ga, dolazi. Ok. Gdje je? Eno ga tamo. Pa samo ako skoči, možete lako gurnuti. Neće, gledaj sad ovo. Znam šta ću da radim.
pazi, ima potion, može da nas ruši potionom. Znači, samo pazi na njega. Dobro. Okej, rizikovanje. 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 E, poisonovao me. Fuck. Dolazim. Pao je dole, mrtav je. Možemo na ovog lika, brzo. Evo ti heal. Brzo, možemo na lika. Imam healing. Pazi, gađa. Znam. Opušteno. Ne može nam ništa ovdje gore. Poslednji healing. Dvojica su. Čak da bacim poison. Gotovi su, nemoj bacati poison. Ne, poisonovao si mene. Ubio sam ih. Stekovani smo. Impe, stekovani smo. Dođi da ti dam iteme, brzo, gde si, skoči dole, brzo. Ja bacam potion sad. Ajde. Gde si? Okej, tu dole ima dosta itema. Tu dole ima dosta itema. Oh, shit sake. Jel možeš? Okej. Ovo je dobro. Samo pazite da neko ne skoči na leđe. Treba mi ako imaš diamond chestplate. Evo ti sve šta ja imam. Daj mi taj iron boots. Iron leggings, brzo. Evo ti. Okej, nice. Slučajno sam ti bacio, ali meni je bio potreban. Okej, idemo gore, može. A fuck, sad sam tebe zatvorio, u stvari, aj ti izađi, ja ću tebe zatvoriti. Go up. Ne, ej, fuck off, impe. Lol, okej, nema veze, ajmo, doći ću ja s ove strane. Okej. Siđi ovdje. Skočit ću. Misliš da ću skočiti? Okej, srušio sam ga. Okej, mrtav je, nice. Gde je ovaj drugi? Evo ga, drugi lik. Gde? Oh, srušio si ga, nice. E, tamo se fajtuju na spawnu trojica, brzo preko, impe. Okej, za malo, pazi, rizikovanje. Ovo je rizikovanje. Pazi, lik sleđa. Ne, impe, healing. Ne mogu. Izvadio sam se. Oh my god. Nisam imao da bacim. Okej. Čekaj sad imamo i velik problem, jel imaš vodu? Treba nam voda. Imam vodu. Imaš za mene ili samo za sebe? Evo ti. Okej. Okej, uspjeli smo impe. Uspjeli smo ovo. Stani, ja mislim da ovo je fair respect match. Okej, nije fair respect, fuck. Šta je ovo? Shard 2. Ako nađeš fair respect, lik je imao fire. Fair respect, našao sam ga. Fair respect 2, Sharkness 1. Fair respect 2, Sharkness 1, diamond match. Oh, for fuck's sake. Gde? A, to si ti. Impe, nemoj da me plašiš, znaš ti šta je ovo bilo sad? Da, znači samo još dvojice, vidim ih tamo, preko su. I oni su tim i gađaju nas bombom. Znači impe, pazi, sad mogu da se sruše dole dok enchantuješ. U stvari ne mogu. Refill. Možemo dobiti jako puno itema ovdje, samo kupi sve. Geplova, čovječe. Kupi sve. 13 geplova, what, ja imam 8. What the fuck? Yellow, protection 2 boots. Protection 2 diamond boots, nice. Protection 4 diamond chestplate. Dexrop, ovaj, jel... lava, nice. Protection 4. Dex. Molim. Imam za tebe, imam jednog drugara, ovdje ovam. Pazi li gađa. Dođi. Okej. Evo ti drugar. What? Šta mu radiš ovo? Čekaj, jel on može da nas ubije? On je naš. Okej, naš, nice. Već sam mislio da može da nas ubije, što sam htio da kažem, stani ga odavde. Juuu, za malo! Šta je bilo? Jao! Šta je bilo? Za malo je falo da ga ubijem. Okej. Jesu ovo timeri? Daj mi sav tvoj healing, daj mi tvoje geplove, da ovo su timeri. Evo ti. Znači sve bukvalno, daj da podelimo na pola. Da podelimo na pola, ajde brzo, daj sve. Okej. Znači imaš 21, okej, to je to. Ja imam, ti imaš jedan više od mene, ali nema veze. Pazi gađajte. What the fuck? Pazi gađajte, evo ti pola. Oooo, okej. Impe, gledaj ovo, šta radim. Okej, imam ideju. Imam odličnu ideju, ti ostani tu na islandu, ako ja slučajno umrem da možemo da pobedimo. Joj, papice! Uzmi chestove. Ček. Ubijam ga. Uzmi chestove, ja ću mu doći s leđa impe. Samo uzmi chestove, obavezno, pogledaj me gde sam. Ajde. Okej, ovo je odlično. Imam perl. Imaš perlu? Da li da se perlom? Ne, još. Gledaj sad, ne, on je na drugom islandu, fuck, failovo sam. Neeeeee, prešao na drugi island, impe, sad smo failovali stvar. Pa ja mislio ti, on je ovdje, jo. Ja sam. Čekaj, možda postoji način, čekaj. Koji način? Ovako. Ajde da ja njega gađam, znaš, a ti da pokušaš nekako sa strane da... Može, ali pazi, može da te ubije ako... Ne, prelovo se, fuck, mrtav je, to je to. Pobjeda. Konačno.
Okej, ovo je bukvalno bio jedan od najintenzivnijih gameova koji se sad odigrao u timu. I ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Ako ste uživali, obavezno ostavite like. Ako želite još klipova sa Imperatorom, obavezno pišite u komentarima. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Reci nas što gradite. Ćao! Pozdrav!